Tad se Marko od vina rasta, al tek onda pravi haos nasta. Diže glavu i ispravi leđa, pa pogledom seče ispod veđa. Zar ste, braćo, jutro s limun jeli? Da vam lica malo sa kiseli? Ili su vam očni kapci pukli, pa ste oči toliko razvukli? Ovo strance veoma rašesti, stadoše se od uvrede jesti, za čas krvca dođu im u vene, te se face njima zacrvene, pa tad jedan Marku odgovara. Kraljeviću, izgled često vara, ja bih mogo pitat klene, zašto li su tvoje oči izbuljene? Kraljević se nadu poput meha, a Japanci padoše od smeha. Sočna šala dobro ih je pukla, lica im se u osmeh razvukla, te se Marko maši buzdovana da rasturi goste iz Japana. Ali je njima do života stalo. Ajde, Marko, šalimo se malo. Mi smo ovde tebi samo gosti i nije nam ostavljati kosti.